Sve ljudi, dobrodošli u moj video na ovom kanalu. Ljudi, sad je bukvalno, sad vidim, 9.4 sata, mi idemo u 10, ja bi trebalo još malo ustanem. Čim, braci, druže, počeo mi izrasti trogolje, morat ću tamo puder malo. Majke mi. Ljudi, znate šta sam uradila? Samo se puder. Samo da ga nađem. Ljudi, uzela sam ovu tu, skinula se ovo i stavila ovak na čelo. Tako sam držala jedno pola sata, ljudi, bukvalno vidite šta mi se dogodilo. Ko mi ne vjeruje, bukvalno napolje dan, samo da isključim lampu. Sve ću vam pokazati da je dan, samo je nama soba zamračena. Dobro, še je prozor. Vidite. Tako da idem da se umijem zube, da operem, tako da onda se javim. Apoteka braća Lazić, ako vidite, tako da ćemo malo da jedemo, pošto se ne gleda. U poruci kucate skala, napravite razmak, napišete željeni tekst, pesmu i izvođača i pošaljete na 0.6. Sada je prešli smo granicu, tako da šta još da vam kažem. Ja vam se kada stignemo. Video, vidimo se nekim od sljedećih, to jeste sutra i šta da kažem, pa.